Nestalo je tona i struje, ljudi. Nestalo je tona i struje. Ajde, nema ni tona ni struje. Onaj konj išću. Uplašio se konj. Čiji je konj to? Čiji je to konj? Tornado, takav dalje. Čuvaj se, Boško. Pa je prvi. Uzimo zube, nemoj bogati. Joj, ne meni. Još nemamo struje, ali brnje su tu. Bez struje idu. Idemo, Tašo. Ali da hoće ići ko struja. Idu ko tropazna. Ovo vam je velika šansa danas. Ko tropazna idu danas. Vaši su konji u formi. Može. Ti reče 8. Ona je top. Goni, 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 goni! Goni! Goni, goni, goni! Salija, koji će Saliji voziti, treba samo vidjeti. Koji je mali džu? 29, 41. Da. Šarko! Ja stani, stani. Može. Reci će ovu stravu salijevati. Kaže, samo sam podigao noge. Opasna trvika je prošla. I ovo se događa. Evo nam Milivoja Đurića, 4. par lake kategorije, Cvjetko i Bečar. Slika. I Đurić i Mahir, Kačić je Putka i Maksa. Može. Broj 5, onda Jugović i Jokić. Pa Ačo. Pa Lizdek i Ležaja. 4. par. Javio je ovaj momak iz Bratunca.
brže da je mogo gola. Alko, opet, Alko pokazuje. Ne mogu se na gol. 69. Ne mogu se na gol. Hoćeš sud? Salijevati večeras. Svaka čast, gospodine. Kaže, kad prođe ja povika, kaže, bi si u medu neki. Živjeli, vidimo se. Sretan put, pozdravi gospođu. I joj, kad je Trnika sprašila. Seo povika, čuvaj se Trnike. Odoše, Bordolo! Ja samo snimo. Gotovo se Abadiću. 20-88. Da, naprika. I spremiti za mravice. Ne vole oni velike trke, ali jednostavno izbora nije bilo. Svima jednako. Uslikat ćemo ih zajedno. Zahvaliti se na dolasku. I čestitati na složnosti. Može. Paš kak je švot? Nemoj da puštaš! Nemoj da puštaš momcima! Sa širima! Od Banja Luke do Kočića Zbora. Čuvaj se, Šule! Čuvaj, Simi, čuvaj! Ide Jerčino, iđu dobro kako. Oni vozi koji ko vozi. Marija, ti znaš ove koji si. Ovo je slično Majda. A? Ide koji ko ne vrije. Sa 560 kilo. Mi smo da je 18 sekundi. Znači od Majda Mešća je već. Čekamo sudiju. 35, 17, 35, ide na drugu poziciju. U Šepču kod Karimovića. Evo i danas u Bijeljini. Vuković. Oslonac i Dobrica Jaljić, najbrži. Sekunda oni Majda. I Neco, da? Sesi tu da čini, da. Slika. A ti su ispred konja, više bi brže. Odmah istog momenta lajkove. Može, pazi ruke. Samoviću najjači je priznati svemu. Šta on njima radi? Aj, a? Da pojče i joj. Ono čini gore i stale. Nenad Prodanović, Putko i Grom. Fotografija, momci. Alo, Šešidžije, pas kako? Može. Pazite ruke. U čijem žitu. Pojiče nazad, Garo, vrati.
Eho! Kako uvijek vode konja ljudi pogrešno koji konji sporiji jebo njega vode jebo. Ne treba vodba, jebote, svi. Ja sam uvijek za gonjenje konja. Dvadeset 81, ponavljamo. 9. par, Soko i Galo. Juče su bili s nama u Žepču. Treba nam majke. Može. Treba nam majke, samo vikni majke. Majda Mešića traže da pomogne. Zamolit ćemo Zorana Lizdeka da napusti arenu. Lizdek. Ajde na drugu stranu. U punom si kada. Hoće li Mirza? Nemojte blizu Sajle. Sinane, 10 konji su, 10 put govori. Vide. Slika. Uplatili su ljudi Peri 100 maraka da zakače. Ajde. Sretno, momci. Pere je Stevča kupljen. Kupljen je od Pere, da. Ima sve Meraklija čovjek, ima servis. Gleda. Uvede. Čuvaj se, majde! Majde. Alkica je dobar. Oni je dobar. Alkica je dobar. Završena je laka. 19. 18.94. Ja. Pitat ćemo sada Eskiću. Eskiću je pari kažu nisu dobro vodili. Brže konja vodi, brže konja. Vine Dobrici. Ovaj će biti drugi. Daj mi tu stoj da ide kući. A ja ipak mislim da je Majić prvi. O jes Majić, pozdrav.